Mi ćemo uskoro krenuti u izmene zakona o socijalnoj zaštiti. Ja se nadam tako da ćemo svakako konsultovati stručne radnike iz ustanova, da sve ono što smo detektovali kao nešto treba menjati, pre svega dođe iz ustanova, odnosno da to bude stručno potkrepljeno, a ne da se u kabinetima kreira.